Joj, ja sam se, nisam se naspavao. Dobrodošli u novi, kako ćemo nazvat, vlog, Inko, jel de, šta ćemo nazvat ovo, prank? Polu vlog, polu prank. Evo tu znate, gdje je brat, tu sve ovo ono gdje se radi. Upravo, sad ćemo uploadat ovaj video koji ste gledali onaj juče, jel tako? Ako vam se svidio prošli video, pišite mi u komentarima. Dozmi, šta ja znam, pišite dole šta hoćete da snimamo, zar vidite ovako svega ono nasnimamo. Što mi uradimo, bubam, u jednom vlogu, 7 scena, to ljudi, znači stave, brate, u 7 vlogova, u 7 videa te prankove. Tako da furat ćemo svega, sve šta ne srećao. Idemo danas vodat kroz grad, da dijelimo na jastrobova jaja. Mojim ljudima, Boga, evo uzet ću jastrobova jaja, da makar malo počastim moje ljude, razumijem to, a koga sreća ona je zahvati, zahvat će ga, ide mi malo da dijelim. Prije nego na sopstinu moramo malo potirat mečku našu, znači bit će neko znatija mečko visoko. Malo čupak da sakurim, ovdje je dobro. Uglavnom sad idemo kad se presvuče vrat, onaj s osušim, idemo dijelit jaja jastrebovima. Ljudi moji, ovo je sve zagrijava šta vas čeka, vjerujte mi u klipovima, sve ovo zagrijava, ljubi vas brat. Evo, slušaj, stani! Evo vam sad onaj challenge, znaš ono što plešu, brate, nešto ono ko ništa. U centru grada, znaš ono što si plesan, znaju braća što o čemu govori. Znači u centru grada sam tu, znači izađem, sudo će mi muziku pustiti, ja plešem malo ono, znaš, da čujemo. Idemo, brate, jesu, evo, jesmo jastrebo. Čekaj, stani. Znaš ti malo. Jedan, dva. Evo ih. Evo jastreb. Sad ono jako kleće mogu, sad znaš. Sad ti je kretenu, ba jedan ba. Vozite me kući.
Ljud, prehladu se, vodite me kući. Ljud. Anna reakcija da Bog dragi sačuva. Uzeo sam kesu. E, držim kesu, vrate moj. Sad, idemo, imamo jedno trik pitanje. Ko su, znači, sad da ili ne, sam ću pitat da li si jasni. Kaže ne, ne dobije. Kaže da, dobije. Tako da idemo sad četak u grad, podijelim 50 indeljaja, 40 jastrebova, evo mi. Znači ono je, jako se ne prehladi, a vas dvojci jedu u usta, u tebe i njega. A što pitate se svi što je ovaj brat sa mnom? Ovaj momak je ljudi sa mnom, to sam već pričao. Znamo se preko 15 godina, bukvalno sve smo zajedno prošli. Tako da zna ko je šta je, znam da je budala, znam da će i od mene prenkat, a ja njega, tako da ovo je ništa šta vas čeka u sljedeći put. Evo ga, jaja, tu, mi idemo da parkiram auto i idemo da zjemo. Idemo vamo dopušno da vidimo vamo, zna biti puno djece. Ramo sam i ja ko djete, sigurno pa da vidimo. Počelo svoj kinder jaja. Under the night sky for eternity. Može jedno pitanje. Znači trik je pitanje ovdje s nagrade, ja radim. Jel može? Jeste s tim? Znači sad da ili ne, brate? Siguran ili nesiguran? Moraš biti, jel tako, brat moj? Znaš li mi? Jeste vi jasni, bro? Da čujem. Jel se smiješ? Vas dvojica ste osvojili. Ona? Da ili ne? Trik je pitanje, znači. Šta su ti jasni? Jesu jasni? Da ili ne? Ne. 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 Uvijek, brat. Zna se ko su moja braća. To je to. A ona nek prati Leo Stanković od Lazare. Baku praseta, bro, prozivaj. Ćao vam, vidimo. E, znaš šta ćemo, ovo je bilo prvo. Sad ćemo izvišati pitanja. Drugo ću sve što sad drugo postav, znači sad da ili ne. Sad ćemo skontakt našao. A ko prvi naleti? Mislim. Evo. To je cringe pitanje. A zato ćemo mi sad pitati glavnije gradove. Evo tu su. Ne znam ni ja. Rješio, rješila. Ne znam ni ja glavnije te gradove. A znam. Sad ćete mi kako gledati to razvodnje. Hajde. Samo da pita, brate, znači onaj najgore, glavni grad Tuške. Glavni Ankara. Voliš to ovako? Da, to moj brat, znači to je jastrebovo jaje, znači. Jel jastrebovo jaje, znači. Jel moguće da sam ja ankete, čuj, kakva cringe anketa, brate. Ali ovo je samo ono da ispuni content, ljudi. E, vidiš koja se to vraća. Za njih je ovako. Glavni grad Njemačka. Mini. Ti sve ko? Mini. Ti? Mini. Nije. A isjećeš ovo. Berlin. Ništa, nismo trebali. Pitanje, glavni grad nema svira. To je moj brat. Zajedno smo isto širni razumite, brat. Ćao, man. Ovo su ikone visoko. Oj, vam. Lutke moje. Oj, vam. Almedine. Oj, vam. Sad te brat počas tiba. Nema. Oša lahmi, pa. Neću, nemoj. Oša lahmi. Ne, nemoj, pa. Almedine. Što neš, da? Alju, sio da neće lahmi. Uzmi. Ko je ti, Alju? Uzmi, jebim. Evo ti kinder, jaj. Evo, čekaj. Evo. Aj, snimaj se. Daj, evo. Čekaj. Alju, reći. Ja ću dat, jaj. Eto, Almedu, ja ću dat. Alju, ikona, brak. Ljubi, karamba, reci karamba nešto. Ja u životu, karamba. Nije bio, ali opila me tvoja ljepota, ko vino da sam pio. Pale Noška! Idemo, karamba! Ćao, brat moj! Idemo napad! Idemo! Znaš koji je glavni grad Brazila? Brazil? Ja. Prvo s tobom je to. I dodaj još nešto. I, a, Brazil. Ona je sjećuo, pogodila tako ljudi. Lutka moja osvojila jastrebovo jaje. Glavni grad ljudi. Šta vidite, ba mađa? Sad ću kako je, ono sjeba svoj, cijelo grad. Evo lako, brat, znači, ali nije teško, materi moj. Evo, glavni grad ljudi. Utrič. To je moj brat. Evo, jaje, znači, lijeđe se jaje.
Hoću, to mora. Samo pitanje. Neću ja tebe teško pitanje. Evo, vidi ovdje. Glavni grad Austrije. Evo, jel lako, brate? Glavni grad Austrije. Pa glavni grad Austrije. Prvo slovo B. Ma nemoj ti mene. Ne sam ja, ajde. Srčanja. Pomoć prijatelja. Glavni grad Austrije. Brate, oči, glavni grad Austrije, pomoć prijatelja. Šta je ovo, oba? Jao, ništa ljudi moji. Evo pomoć prijatelja, evo. Evo od braća, ako i ne izvade, ne znam šta je. Braću, glavni grad Austrije. Peć. I bog, od sada studi jaja. Evo i. Dva jaja. Dva jaja za braća dobijeni. Zvolite. Jesi, goste vam. Stani svi. Stani svi. Stani svi. Znači, za njih je isto trik pitanje. Da ili ne? Jeste vi jasno bol? Da. Da. Ovo je lažba, mi ja bez ih rakam. Ovo je najjača armija, ne one žene što im pomaže. Tu jebije mi to. Ti si moj jastrijeb. Evo ga jaj od jastrijeba, jel tako? Ćao, braće moj, prijatno. Mamo, još malo nešto jaja, ne znam ja koliko. Idemo malo da čaj popijemo. Da se ne prehladi vodono lutke moje lijepe, jer mokar sav. Slušajte, ovo sam one dvije cure što sam vam pričao, onaj, vidim, one su neku sestre. Ja sam Boga, spominjao sam je tako, jel istina, evo, pred vama. Ja smo zajedno spavali, ali nije ništa bilo. Jes, jes, pravo. Alo, ovo je moja Nadara, ovo je moja Dina, ovdje sam vi kvapice, nije ne, pa eto, ako hoćete. Vidiš, ja vama i na video klipama završavam. Jel se čujem? Ti si najjača radica, znači najjača je kad radica, znači tako ljubazna i tako dalje. Evo dušo moja, jedno jaje moje nek imaš. To je moje jaje, da znaš. Možda! Možda, babe! Hodi ga, brateri! Što to ne zapreziš, ala? Vidi, braca, šta ima za tebe, da? Sve šaje da uspješ, ja! Tek će, aj! Da vas čuje, brat, samo. Koga najviše pratite na YouTube, ljubi vas, brat? Tebe, brat. A? Zna se, zna se. Ja. Koliko vas ima? Nisam ništa našao to. Bože, djeci, ajmo! Ajmo, još malo nam je jaja ostalo, ljudi moji. Eno Hugo hoće, ajmo Hugo! Hugo! Ovo je moj isti brat, ispirni. Ovo je za mog brata, od zadnjega dva idu jajete, jer ovo vjeta moma. Drži, brate, ovo su moja jajete. Evo vidite neki vrcate što prijaš, evo lutko moja. Da, šide jajete od Dunavi. Mogu vas počasti jajete? Molim. Evo, evo, ovo, izvolite. Tako da, veliki pozdrav za sve. Moje ljude, za sve ljude koji rade, koji su vrijedni, jer vjerujte mi, na kraju se trud i rad isplati. Evo ja, ko ja, svoj, znači, san, znači 10, od svoje 15. 16. godine sam sanio da postanem to što jesam sad. Borio se, kad je mene pogulo, tek u 25. Radio sam, svi znate, vi već koji me poznajete kako šta tu ide. Uglavnom, ljubi vas brat i cijente. Jebi ga sve, šta ja znam, cijete, sve jedujemo sultana. Ja sam, nisam ovdje zapiću, ljudi moji, to bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da ste zadovoljni. Upalite like, upalite subscribe i vidimo se u sljedećem vlogu. Uuuu.